8. mart je dan posvećen ženama i njihovim ekonomskim, političkim i društvenim ostvarenjima. To je dan kada svaka žena treba da dobije veliki buket cveća, a u narednoj anketi pogledat ćemo šta naši sugrađani misle i koji je prema njihovom mišljenju idealan 8-martovski poklon. Koji je po vama idealan poklon za 8. marta? Ruža jedna, crvena i to je. To je to. Cveće, ruža i tako po karanfil, to je najlepše. Ne obilježavam te praznike kao što je 8. mart, negdje izađem tako malo na zabavu, ali vidim da ljudi najčešće kupuju neku kozmetiku zbog ove situacije, pa neku onako prikladnu kozmetiku, znači koja ne košta mnogo, a ipak je zgodna, žene se obraduju tome i eto, to je to. Koji je idealan poklon? Pa pretpostavljam cveće ili neki parfem, po meni najidealniji. Tivog cveće ili neki nakit, ne znam, se zavisi kako ukus ima ili tako. Parfem neki, znaš tako. Od nakita možda. Cveće. Cveće je najidealniji poklon za 8. mart. Pa obično sad daju cveće, ali to je kao neki stari običaj. A ja mislim pažnja više je. Više priliko će biti. Pa idealan poklon je cveće, ali može da se to zameni sa nekom slikom, sa nekim malim detaljem, zavisi od osobe kome se nešto poklanja. Nešto što bi bilo puno, sad, puno ljubavi, kad bi, ne mora da bude skup i kad je sitan, ali da od ljubavi se pokloni osobi koja bi to primila. Kada vam kažem, po meni je najidealnije što je prirodno. Znači ono što je priroda dala, što su pčele dale, na primjer sve što je na bazi meda, što je zdravlje i sad jedino tu što ostaje neke perspektive. Naši sugrađani su imali razne ideje za poklone, a ima i onih koji misle da je damama dosta posvetiti malo pažnje da bi one bile zadovoljne.